Dezinficirajte sve. Cijelu zgradu. Kao posle štakora. A zapovjed, gospodine Satniće. Pa ne morate žuriti. Ni tako kuda, tak ne, te novci u moj žep. Hvala, gospođa. Hvala, gospođa. Hvala vama, gospođa Kovlić. Čujte, ako hoćete da vam opet pospremim stan, sam i ja. Je, budem. Morti bum nabavila malo kavice, ha? Budem i za vas i stan. Hvala, gospođa. Ti bila ti su prijatelji. Zaboravila sam. Ja s ovo za kavu, da ne budete govorili drugima u kući, znate kak je, ne? Ja ne mrem svima, to je da ja hoću, ne? Vi me razmijete. Ne budem razmijeti, ja prostite, jako žurim. Poviđujem. Heben wir die Banditennester aus. Ihre sogenannten freien Gebiete. Die Heeresgruppe Südost ist zu Recht unzufrieden mit ihrem Anteil an der Operation. Herr General, leider hat die Sammlung von Material längere Zeit in Anspruch genommen, als wir geplant haben. Die vielen Angriffe kommunistischer Banden haben die Arbeiten unserer Mannschaft unterbrochen. Ich hoffe, dass Sie das werden berücksichtigen, Herr General. Ich berücksichtige nur die Resultate. Ihr Rang und die Ihnen anvertraute Aufgabe geben Ihnen dieselbe Verantwortung wie mir. Sind Sie nicht auch dieser Auffassung? Vollkommen. Vollkommen. Und wo ist die Studie? Das wollte ich Ihnen gerade erklären. Wir arbeiten an ihr. Das gesammelte Material wird schon bearbeitet. Jawohl, nur wir müssen alle diese Angaben klassifizieren und systematisieren. Ja, aber etwas fixer, meine Herren. Und dass mir alles bearbeitet wird. Gelände fotografieren, meteorologische Gegebenheiten, angeschlossene Kommunikationslinien, und vor allem Geländebeschaffenheiten für Flugzeuglandungen. Ich will nicht, dass mir aus Berlin ein Einwand kommt. Auch nicht der geringste.
Der Schlüssel zum Erfolg liegt in der Vorbereitung und in der Überraschung. Ich will, dass die Studie bis Ende der Woche auf den Tisch liegt. Wir werden machen, was wir können. Nein, sondern alles, was nötig ist. Ich hoffe, Sie begreifen, was diese Operation bedeutet. Der Führer selbst hat sie gut geheißen. Gleichzeitiger Fallschirmabsprung über alle Schlüsselpositionen der Partisanen. Sie werden in der Studie sehen, es gibt viele Gelände, die auch für die schwersten Transporter geeignet sind. Ich glaube, das wird die Lösung sein. Das will ich hoffen. Ein für allemal. Genug mit dem Katz-und-Maus-Spiel. Genau, so ist es. Ihre Divisionen, die sich hier halten, könnte an der Ostfront gut gebraucht werden. Ihre auch. In Ordnung. Also, dies ist der Plan. Die Fallschirmspringer sind die erste Phase. Sie wissen, wie viele unserer Divisionen von dieser Partisanenhorde hier gebunden werden. Wir brauchen jeden einzelnen Soldaten. Mit einer einzigen Blitzaktion setzen wir einen Großteil unserer Streitkräfte für die Ostfront frei. Begreifen Sie das? Der Weg nach Moskau führt hierher. Izvolite sjesti. Izvolite sjesti. Je li slobodno, gospod časnik? Hvala, gospod časnik. Eto, to je naša vojska. Kavaliri. Ja, znate, imam na stanu pukovnika. Nisu mi rekvirirali stan. Sam sam izdao. Sam imam i potvrdu, evo. Izvolite, gospodine dočasniče. Poslužite lijepu gospodičnu. Hvala, hvala. Izvolite, gospodine. Prosim vas dvije razglednice i dvije marke. Izvolite. Hvala lijepo. Doviđenja, hvala. Doviđenja. I drugi put, gospodične. Kao obično. Cigaretice. Izvolite, i novine. Hvala lijepo. Novine jedne. Izvolite. Materijal je spreman. Od vas, pukovniče Loren, očekujem da ga, da se tako izrazim, uglazbite.
Elaborat mora biti pregledan, precizan. Želim da Njemci vide da temeljitost nije samo njihova osobina. Drago mi je da ste mene odabrali, gospodine generale. Nije vam dobro? Pa nešto me tu probada već mjesecima. Evo, tu je sav materijal. Elaborat ćete uraditi u dva primjerka. Čim koji materijal obradite, odmah ga uništite. Vi osobno. Ne želim da nigdje ostane ni jedna jedina cedilja. Na zapovjed, gospodine. I rok. Rok je zakon. No, ipak, za jednu čašicu imamo vremena. Munjevit udar, Loren. Definitivno uništenje komunista. Poslije ove operacije bit će dovoljne obične policijske snage da održe red i zakonitost. Ne znam što bi nam moglo biti veća nagrada. Kako to idete? Smije li tako izgledati domobranski dočasnik? Zakopčajte se, čovječe! Odora se nosi samo na jedan način, kako dolikuje. Na zapovjed, gospodine satniče. Bog šte. Alo, Bog. Bog, Špiro. Bog. Kume, bit ćeš zadovoljan. Šta, upecao si onu udovicu, a? A, bit će i toga, bit će i toga. Hoćeš za parta? Hvala, imam svoje. Onda, u stvari nema. Daj. Šta je ovo? Pogledaj. Nadlak, nema razlik. Reci, a? Svaka čast, moj Špiro. Samo to. A šta, hoćeš pusicu? Zašto su vrata zaključena? Naređenje pukovnika Lorena, gospodine satniče. Samo kad prepisimo povjerljive dokumente. Formulari. Da se umože. Nisam li vam malo prije nešto rekao? Ti naš džubre. Špiro. Drugi put budi malo prisebniji. I šta je, kažeš, bilo sa udovicom? Čuj. Naruči ona mene u 5 sati. Kod sebe doma. Ti, Loren te zovem. Zemi mašinu. Dečki, imam vezicu za špeke. Pošto? Jo, 16.000 kila, ne? Ha, e, moj kume,
Za te novce mogu sam nabaviti. Pa ja? Znaš kaj, ako možeš, daj meni jedno 150 kilo nabavi, ja vam ti do groba zahvalan. Ajde. Špiro, a onu udovicu ostaje za kasnije. Imam Šenovu sabrana dijela. Knjige su očuvane kao nove. Evo, pogledajte. Malo sam prejako svezala čvor. Šenovu ćete lako prodati. Evo, pogledajte. ₹5,000. Za jednu knjigu. Komplet. 5,000 za cijelog Šenovu. Pa, kila masti je preko 10. Evo, makar 10. Rekao sam 5. 7. Pa valjda vrijedi pola kile masti. Pa kad vrijedi, onda jedite knjige. Dobro, 5,000. Spremni, Alojz Mlinarić. Da, ja sam, što je? U antikvarijatu? To ste našli? Sjajno. Dolazim odmah. Je li stala cijela? Preostala su još dva reda. Izvolite. Da? Aha. Odzvonilo je komunistima. Ovo im je presuda.
likvidirat ćemo ih jednim udarcem. Uskoro će čovjek moći opet mirno putovati. Šta vi kažete? Što vidim, ne vidim, što čujem, ne čujem. Točno, točno. Rekao sam da se toga držite. Ali to ne vrijedi kad izađete iz moje kancelarije. Treba dobro načuliti uši. Danas ima svakakog ološa po Zagrebu. Ovo je gotovo, izvolite. Hvala. I ovo će sve upeći. Sve. Dovoljna su naša dva primjerka. Da, sve ovo što sam podvukao, pišite krupnim slovima. Vidite. A eto, na primjer, ja imam, vidite, sestru u Sarajevu. Nedavno se porodila, a nisam uspio da je obiđu. A šta mogu? U vlak ne ulazim. Neću riskirati da me banditi zajedno sa cijelom kompozicijom dignu u zrak. Da, da, točno, imate pravo. Ali ovo će ih konačno smiriti. Na vijeke vjekova. Da? Spremni? To ste vi, Mlinariću. Pogledajte. Moja kći i unuka. Žive u Rimu. Već odavno tvrdim, gospodine generale, da odavde iz zapovjedništva neprijatelj dobiva povjerljive podatke. I bio sam u pravu. Nije moguće. Imate dokaze? Navešću jedan od mnogih. Naše zrakoplovstvo slučajno baca hranu i municiju neprijateljskim jedinicama. Greška, kažu, i tako dalje, tako dalje. Pa to nije nikakav čvrsti dokaz. Banditi ovdje imaju svog čovjeka. Uhvaćen je bandit kod koga je pronađeno, znate što? Borbeni plan našeg zrakoplovstva za čitav sljedeći mjesec. A gdje je uhvaćen taj? U sred našeg divnog Zagreba. Ali progovorit ćete meni, makar na uši. Dobro, Mlinariću, čim naiđete na nešto konkretno, odmah mi javite. Spremni. Cija, da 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 da. Sve gotovo. Za danas. Pola elaborata je već gotovo. Sindikat će se lako pročitati. Je li moguće da ništa nije primijetio? Šta je toliko glup?
Ne znam, ali nije primijetio. Šta ako je to klopka? Namjerno. Pa da je klopka, moj Špiro, ja bi već davno bio uhapšen. I imao bi Mlinarića na vrat. A sutra? Šta ako sutra primijeti? A sutra? Sutra je sutra, moj Špiro. Pa stvarno se mnogo bolje vidi s ogledalom. Požuri s prepisivanjem. Znaš da već sutra to sve mora biti u vrhovnom štabu. Boga mu, dobar ovaj Galeb. On je domobranski pisar, jel' tako? Dočasnik. Dostavit će ostatak čim bude mogao. Lijepo su to ovi zločinci smislili. Baš lijepo. Samo pravi račun bez krčmara. Iz ovog se već prilično jasno vidi što snuju i gdje možemo očekivati njihove udare. Još malo će... Pa može. Samo Boga mu, vidiš, morali bi mi još više uraditi. I bolje. Što? Je li Galeb na tvojoj vezi? Da. Najbolje bi bilo da Nijemcima uopće ne stigne do ruku ove materijale. Da napadnemo kurira koji će ga nositi. Pa ako ne može drugčije. Samo najprije moramo saznati tko će biti taj kurir i kada će ga poslati. Idi ti hitno do Galeba. I saznaj u tom smislu što više. Ajde brzo, brzo. Ja ću nastaviti s prepisivanjem. Požvodit sam. Jesi li javio njegovim vezama da se sklone? Jesam, jesam. Kako? Tko je provalio? Petar, ona je iz antikvarijata. O, Boga ti. Daj mi cigaretu. Daj mi na cigaretu, izvoli. A tko je tebi dojavio? Mikuš, a? Da, Mikuš. Boga im, baš sada. Bio u službi kad su ga dovolio. Daj mi šibice. Izvoli. Beli je već bio na prvom saslušanju. Da? Dobro se držao. Beli ne zna da je Mikuš naš. To je dobro. Ja vjerujem u Beloga. On neće odati. Nikad se ne zna. Kod Beloga je pronađen onaj materijal u vezi s zrakoplovstva. To je od Galeba. Pa odmah ga obavijesti. Galeb ne smije večeras prenoćiti u svom stanu. Ti poznaš Galeba? Ne, ne znam se. Odlično. Onda ćeš odmah otići do njega i zakazati sastanak s Verom. A zašto crni? Galeb me zna samo kao Veru. Do sada nije provaljen da bi se morala bojati. Tko zna što se zbilo za ovih posljednjih pola sata? Gdje ti je ona kava? Evo, samo malo. Jel, šta će ta kava? Nije za tebe. Veruška će ti reći adresu Galeba. Mesnička 39 na katu. Mesnička 39 na katu. Kava je za svaku sigurnost. Možda policija već sjedi i čeka u njegovom stanu. Prodaješ kavu ispod ruke. Osnovno kreći što prije i snađi se kako znaš. Hajde. Dopuštaš li da likvidiram onog iz antikvarijata? Za sad mislim na kavu. Hajde, žuri. Razumijem, druško. Noćas se mora skloniti.
to je naređenje. A onda u šumu. Znamo da si ovdje potrebniji, ali morat ćeš promijeniti uniformu. Što ti je? Zadatak si obavio. Što još hoćeš? Nisam obavio. Naime, nisam do kraja obavio. Hoću cijeli elaborat. Da znam kada će ga poslati i tko će biti kurir. Onda mogu u šumu. S najvećim zadovoljstvom. Ali noćas se ipak mora skloniti. A sutra... A sutra? Beli neće progovoriti. A oni onako ne zna tko sam ja. Mala je to garancija, a rizik je velik. Rizik je moj. I moj. Ne misliš valjda kada bi me uhvatili da bih ja mogao? Ne znam. To ne možeš znati. Nitko to ne može znati. Nisu te još mučili. Točno. Ali jedno znam sigurno. Mene živog neće uhvatiti. Platit, molim. Mikuš, izli sve! Donesi još par boca mineralne. Vruće. Radije prst. Mogu ja i prst. Hoćeš li lijevo ili desno? Meni je sve jedno. Progovorit ćeš ti meni. Progovorit! Progovorit će! Ko ti dao podatke? Hoću mi ono naše ni za hopovsta. Mikuš, razbudi ga. Nema više vode. Donesi! Preuzmi ga ti. Ne smijemo ćemo. Moram se na 10 minuta odmoriti. Moram mi neći. Ma gdje je taj Mikuš?
Mikuš! Božjom pomoći, možda ćemo danas i završiti. U najgorem slučaju, sat, dva, sutra. Vi ćete, dakle, sutra biti ovdje točno u 1:15. Ponijećete laborat u njemačku komandu. Kolin. Predaćete ga generalu von Horstenau. Osobno. On će vas primiti u 1:30. To bi bilo sve. Spremni? Spremni. Tukli su ga cijelu noć. Prekinuli su tek danas prije podne. Nisu izdržali, otišli su spavati. Rekao sam ti da će izdržati. Ne znam, nastavit će večeras. Možda će primijeniti tursku kupku. Gurnu čovjeku noge u kotao s vodom i onda ga potpale. Sve dok voda ne proključa. Zar ga ne možemo izvući? Odakle ne. Da je u nekom drugom zatvoru. Braco, ajde se ti tamo igrati s dečkima. Hoćeš? Ajde. Znači, sutra u 1:15. Tko će nositi elaborat? Jedan pukovnik. Burkuš. Ne mogu ga promašiti. Šepa. To su ga naši sledili. Još na početku rata na Kordunu. Gostionica u Plavim Turnacu je točno preko puta zapovjedništva. Da, izbirti je se dobro vidi ulaz. Ako on nešto iskrsne, odmah skoči u gostionicu i javi našima. A kako ću ih prepoznati? Igraće domino. Pa puno njih igra domino. Jedan od njih je u vunenoj šarenoj kapi, a drugog si vidio. Božja stvar, ta turska kupka. Čim sam je spomenuo, odmah se smekšao. Mi crvendači ne vole biti živi kuhani. Ona djevojka, sjećaš se. Ona je izdržala. Zato je ostala u kotlu. Idemo gretici, hajde. Obećala je nove curice. Aha. Ili ti to ne odgovara? Ne, nikako mi ne odgovara. Misliš da bi ga trebalo vodati po svim ministarstvima i zapovjedništvima? Da počet ćemo od mog zrakoplovstva. Iako mu ne znamo imena, prepoznat će ga. Aha. A što ako nije domobran?
Ako je odora bila samo kamuflaža? Ja ne vjerujem. Ostalom nije ni važno. Uskoro će novi da. Tako. Ha. Kako izgleda? Ha? Ko pustlica. I naši prijatelji Njemci ne bi bolje. Hoćemo li ovu drugu zapečati? Nije nužno. Znam, ali Njemci vole zvanične pečate. Ta nije za njih. Kopija ostaje kod nas. Naprijed! Gospodine pukovniče, zove vas gospodin general da dođete k njemu. Svi su već gore. Kaži da dolazim. Hoćeš li progovorit? I da prepad uspije? Ništa. I da netko od naših pogine? Uzalud. Drugi primjerak ne ide Švabana. Nego? Ostaje ovdje. Kopija ostaje ovdje špilja. Pa kako to nisi znao? Zaključaj vrata. Šta hoćeš? Rekao sam Špiro, zaključaj vrata. Mene je strah, ako te baš zanima.
Majko moja. Kopijom je bilo lakše. Nema pečata, nema adrese. Možda ipak ima vremena. Sastanci kod Krena obično duže traju. Da pokušamo, a? Ti si lud! Prepad možda ne uspije, a naši mogu zaglaviti. A mi? A mi? Kucni mi od drva da sastanak potraje duže. Imaš li pečat? Pečena, bosak, šibica. Ajde, kide. Kaži jednu riječ. Idiot. Sjajno. I. D. I smo imali. O. Gostionici u pravu internaciju igraju domino. Ostavi se sad viceva. Boli mene za domino. Šta radiš? Čuće se. Gospodo, to je sve za danas. Spremni. Spremni. Loren, Soter. Htio bi se nešto konzultirati s vama. Sjedno. Privatno. Pričao sam vam nešto, probada me nešto ovdje, znate. Vi ste operirali žučni mjehur. Da. Ajde, Magla, ajde. Kad se Lore vrati, nema van. Ajde, ormar i lak sanču. Ajde. Dakle, dečki igraju domino. A jedan od njih ima vunenu šarenu kapu. Tako, jel? Tako. Ajde. Šta da kažem, gdje idem? Da ideš u gostionicu po sendviče. 100 puta si reći šutno. Ajde. Hoćeš i ti sandvič? Hoću 3.
Uzmi, dobri su. Vratio se prije nego što si. Moramo ga nekako izvući iz kancelarije Špira. A kako? Uzmi neki papir. Nema ništa hitno. Sad je urgentno. Ajde. Gospodine pukovniče, ovo je hitno. Da. Molim da gospodin general parafira. A zašto to onda niste ranije? Narudžbenica za Banja Luku. To može i sutra. Onda? Kad je stigla, bili ste na sastanku. Molim da to danas proslijedim. Poslije uvijek ispada da mi u pisarnici kasnimo. Dobro, dobro, daj. Usput ću ponijeti ovo. Neka bude kod njega u kasi. Pričekajte me vani u hodniku dok se ne vrati. Na zapalje, gospodin Pukovnić. Naredio da ga čekam u hodniku. Zaključajmo. Ajde. Odmah se lorim. Izvolite, gospodine general. A nećete pogledati? Neću, neću. Da znate samo kako me ovdje provada. Neka sada Nijemci gledaju, mi smo svoje obavili. Pomaže mi kad prilegnem, tako bih rado otišao kući. A jeste li poslušali moj savjet? Žličicu maslinovog ulja na tašte. Svakako ću vas poslušati. Svakako. Ma šta? Nisam ja od jučer, kume moj. Da, da. Kažem ti ja njoj, nisam ti ja ni mater, ni sestra. Joj, to je dobro. Pa ti onda ja ovako nju fino. Pukovnik me naručio. Gospodin pukovnik je izišao, odmah će se vratiti. Što ti radiš ovdje? Na radno mjesto? Gospodin pukovnik je naredio da ga sačekam na hodniku. Oho, malo ste poranili, a? Mislio sam ne škodi koju minutu ranije. Pa, tako, tako. Evo, potpisano. Hvala, gospodine pukovnić. Izvolite samo. Hvala. Čekaj. A šta je bilo posle? S kim? Je, pa s onom pucom, onom nije ti ni mama ni sestra ovaj. Pa sve. Vidio si ovog, bolje da se ja maknem. Ajde, kasnije ću ja tebi sve to u detalje. Ajde. Smiri se.
Pa daj, smiri se, Špiro. Jeli? A Burkuš? Neće otpečati ti. Ima još nešto. Drugi primjerak je odnio gore. Krenu. Sve će biti tip-top, Špiro, kad ti kažem. Tip-top? A znaš na koga će prvo sumnjati? Znaš na koga? Na sve. Zaključaj vrata, Špiro. Ajme, majko moja. Nemoj opet, molim te. Zaključaj vrata, kad ti kažem. Hajde. Kako si ono rekao? Idiot. I mašina ima svoju dušu, moj Špiro. Zapečačena je sudbina komunističkih bandi. Još po jedno. Mora obići. Pa jedno. S nogu. Za sretan put. Za našu nezavisnu. I za poglavnika. Za poglavnika i pobjedu. Prekini, nerviraš me. Ja. Di? Tajni zadatak. Koji? WC. Stanite. Dobro gledaj. A kako se usuđujete, gospodine satniče? Nitko nije nevin dok se ne dokaže. Ajde. Gotovo! Jer hej, Lorin je otišao. Idemo doma, ajde. Čuj, stari. Ako najdeš kakvu kucu, daj, misli na mene. Bez brige mislit ću. Hvala ti, stari. Ajde, Bog. Ajde, Bog. Ja, kam se rivaš? Dobro, dobro, prolazi, ajde. Jel opet nešto prodaje, a? Daj, Špiro, daj je, Špiro, moj, jedi. Špiro. Došla Marica i Mlinarić.
Dovukli su nekoga jadnika u Lisicama. Neće valjda i ovdje otvoriti zatvor. Nije ni dosta zatvora. Majko moja, samo da prođe današnji dan. Pazboj. No? Krenite profil. Zamisli da si slučajno nalik na onoga koga traži. Ajme, majko, zamisli. Si razumio? Spisak svih koji su službeno odsutni ili na bolovanju. Jasno? Na zapovjed, gospodine Satniće. Starstvo? Da. Biće taj bandit naš. Biće. Mora. Što čekate? Utovaruj to, pseto. Thank you.
kraj. Možemo i bolje, Špiro. Šta? Sve. Koju si ono riječ rekao? Idiota. Nečiju ćeš mašinu. Čiju? Čiju? General, di studije. Das hat lange gedauert. Sehr lange. Ich hoffe, es ist alles in Ordnung. Leider ist sie noch nicht ins Deutsche übersetzt. Wenn wir Ihnen auch noch die Übersetzung überließen, wer weiß, wann alles fertig wäre. Meine Leute machen das in ein, zwei Tagen. Machen Sie sie auf. Sie ist doch wohl an mich adressiert, nicht wahr? Das. Balkanschweine! Ich lasse euch alle zusammenschießen! Alle! Imaš pisaču mašinu? Nema. Keine. Lass dich herein. Keinen raus. Keinen einzigen. Jawohl. Točno kako ovdje piše, svako slovo, isti raspored, isti prored, mora biti u dlaku isto. Hier tip. Tipkajte. Wo haben Sie eine Schreibmaschine? Kako to upadne? Ja sam pukovnik Loren. Eine Schreibmaschine.
Gajne mašine. Molim. Molte. Kajne. Ziehen Sie ein sauberes Stück Papier in die Maschine. Uvucite nove papire. Ali izvinite, gospodine, ovo je hitno. Naređenje pukovnika. Nije važno. Nelo! Brže. Gore u uglu ime i prezime, čin vojni raspored i kućnu adresu. Schnell, habe ich gesagt. Ovo si ti, što ima nova? Izvolite, gospodo. Tipen si ti zap. A? Pretipkaj. Zašto ja? Da, ja, no, s formalnost. Pa, good, good, good. Pavle, budi dobar, posluži gospodina, znaš gdje je bići. Kaži gospodinu da sam ustanovio da su one trojica što su navodno na bolovanju ipak dolazili ovo. Bili su i u komandi. Jedan od njih je major u civilu. Šta, pustite me! Pustite me, idioti, pustite! Pavle, što je ovo? Pustite, dođe. Gospodine pukovniče, recite! Pustite me! Pustite me! I nije, ne? Ko špira? Šta ko? Pojma ja nemam čemu ti pričaš. Pojma nemaš ti ja. Da je Mlinarić priznao. U Gestapu čovjek prizna i ono što nije učinio. Nije priznao, ali loše mu se piše. Ne može dokazati da nije pisao na toj mašini. Govori o klopci, o uroti. Gestapo mu, naravno, ne vjeruje ni riječi. Zašto? Ja mu vjerujem. Ništa o belom. Zašto nisi otišao u Miremarsku? Pa da su obje kopije otišle Švabama i da je prepad uspio, možda bi i otišao ovako. Mogao si i ovako. Zamjene uspio. Da, zamjena je uspjela, to je točno. Da sam ja nestao, stradao bi Špiro. A on ima bolesnu majku. On ne može nikud. Šta ovo drnde? Ne voliš Offenbacha.
Moram ići. Još nešto. Dobit ćeš novu vezu. Lozinku znaš. A šta je sa Crnim? Morat će se skloniti. Zašto? Maestro, glazba.